Dobrodošli u serijal snimaka pod nazivom Autoznanje. U njima ćemo pokušati da naučimo mlade vozače, odnosno podsjetimo iskusne vozače na neke stvari iz domena održavanja automobila, pravilne upotrebe automobila, ali i montaže dodatne opreme. Kada dođe zima, osim što nam se promijeni dizel gorivo na pumpama pa može da izdrži znatno niže temperature, u sklopu obaveznih priprema automobila za taj period godine, vozači moraju razmišljati i o rashladnoj tečnosti svog automobila. Ovo je veoma važno zato što u slučaju neadekvatnih karakteristika rashladne tečnosti može doći do smrzavanja motora, odnosno znatnih oštećenja vitalnih delova sistema. Rashladna tečnost koja se nalazi u vašem automobilu narodski se zove antifriz jer se vezuje za sprečavanje smrzavanja. Mada zapravo moderni automobili već godinama unazad koriste rashladnu tečnost tokom cele godine. S tim što bi ova koja je u upotrebi zimi valjalo da ima nižu tačku smrzavanja, dok ona koja je u upotrebi leti optimalno hladi vaš motor jer ima visoku tačku ključanja. Jedna od nedoumica vozača je koju tečnost da sipam. Svakako bi trebalo da potražite uputstvo za korištenje vašeg automobila preporuku proizvođača. Ako nemate uputstvo, slobodno se konsultujte sa vašim serviserom. Orijentacionu tačku smrzavanja rashladne tečnosti možete proveriti sami. Potrebno je da kupite merač tačke mržnjenja koji možete naći na dobro opremljenim benzinskim stanicama. Ovaj instrument ne košta mnogo, a veoma se jednostavno koristi. Potrebno je otvoriti posudu za takanje rashladne tečnosti i umočiti merač u tečnost. Zatim očitati dobijenu vrednost. Kao što rekao smo, ovo je orijentaciona tačka mržnjenja jer ova sprava nije do kraja pouzdana, ali vam može dati okvirnu informaciju dokoliko ste stepeni sigurni. NIS preporučuje upotrebu antifriza Nisotec Long Life 100 koji obezbeđuje dugotrajnu i kvalitetnu zaštitu od zamrzavanja, ali i sprečava pojavu korozije u rashladnom sistemu. Pošto je u pitanju koncentrat, tu je potrebna i demi voda, odnosno demineralizowana voda kako ne biste imali kamenac u vašem sistemu. Ako nemate garažu sa kanalom ili recimo dizalicu i neophodno znanje šta je potrebno uraditi, zamenu bi trebalo da obavi vaš serviser. U našem slučaju, naš stari drugar Kamenko Jovanović, zvani Kameni. Zdravo, Kameni. Zdravo, Miloše. Hvala ti još jednom na gostoprimstvu. Ovo je novi serijal Autoznanje i prva epizoda zamena rashladne tečnosti. Pa hajde da krenemo od najbitnijih stvari. Dakle, šta je najvažnije kada se otvori hauba? Kada se otvori hauba, treba da se obrati pažnju ako je motor topao, da se pažljivo otvori posuda sa rashladnom tečnošću. Da ne dođe do nekih upakotina? Tako je, pod pritiskom je od 1,2 bara, vrelo je, tako da... Hajde da probam ja. Lako. Toplo jeste, ali nije, rekao bih, ništa strašno. Eto, uspešno si odradio. Hajde ti da izmeriš sa tvojim meračem. Baš me interesuje kolika je tačno temperatura, odnosno tačka mržnjenja ove tečnosti, jer ja nisam siguran da to baš znam da pročitam. Pa da vidimo šta kaže tvoje sokoćalo. Samo da se smiri. Aparat kaže da je to negde oko minus 40. Što će reći da je ova rashladna tečnost spremna za zimu. Tako je. Ali šta bi bio drugi razlog za zamenu? Drugi razlog je što ne znamo koliko je dugo ta tečnost u vozilu. A šta preporučuju proizvođači? Kažu od 2 godine, novije neke tečnosti do 5 godina starosti. Pošto ne znamo koliko je ovo unutra. Mi ćemo da promenimo. Dobro, što su nam tu koraci? Treba da dignemo auto? Tako je, da ispustimo rashladnu tečnost da se dobro iscedi. Spustimo auto, naravno da zavrnemo gde smo ispustili. Spustimo auto, izmiksamo rashladnu tečnost i demi vodu. Sipamo u sistem i spremam se za Rusiju. Odlično, ajmo onda u akciju. Može. Sad je pravi trenutak da kažemo zašto je važno da se zamena rashladne tečnosti zapravo obavi u servisu. Jedna jako bitna stvar je da je rashladna tečnost hemijski otpad. Ne bi trebalo se baca u kanalizaciju i u prirodu. Dakle, postoje specijalizovane firme koje to kasnije prikupljaju, tako? Tako je. Dobro, dakle, sad smo spremni da odvrnemo šraf i da ispustimo iz sistema. Tako je. Thank you.
Kamene, šta je sledeći korak? Sledeći korak nam je da pomešamo rasladnu tečnost i demi vodu. Bilo bi korisno da imamo recimo neku posudu. Tako je. Odlično. I reci mi, u kom odnosu se meša? U zavisnosti od proizvođača. Nisotek je to propisao da je 1:1. Dobro, znači 1 litar ovog antifriza i 1 litar demi vode. Tako je. Koliko inače staje rasladne tečnosti u automobilu? U zavisnosti od proizvođača. Za putnička vozila 4-6 litara. A reci mi samo, kako se sipa? Beše onaj čantrik za vodu, imamo minimalnu i maksimalnu vrednost. Tako je, trebalo bi na maksimumu da se drži. To je idealno. Zato što ona vremenom blago isparava. Tako je. Ništa, ajde da mešamo. Ajmo. Evo, spešu imamo. Dakle, sad je samo ostalo da je otočimo sistem, ali tako? Tako je. Okej. Ajde tamo da vidimo jesmo potrefili količinu. A ja sam ponovio tvoj merač da vidimo do koliko stepeni je otporna na zamrzavanje. Odlično, pogodili smo količinu. Sad samo da vidimo da li smo pogodili i temperaturu. Tako je. Imamo negde oko minus 40. Odlično, ali sad znamo da je ovo nova rashladna tečnost. Tako je. Kameni, hvala ti još jednom. Mi se vidimo u nekoj od sledećih epizoda Autoznanja. Hvala ti mnogo na pomoći. Ovo je bio samo prvi u nizu korisnih savjeta iz baze Autoznanja. Govorili smo o zameni rashladne tečnosti. Vi standardno ostanite uz kanal polovnih automobila i like, share i subscribe.